A onda je usledilo pravo iznenađenje. Stigao je Novak Đoković. Ubrzo se i obratio prisutnima. Hvala najljepše na podršci svih ovih godina, ne samo večeras. Volim vas sve, stvarno, evo još jednom veliko hvala. Vidim puno dece, nadam se da ima nekih tenisera i teniserki ovde među vama. Evo ga mali teniser ovde, vidim ga. Volim vas sve, još jednom veliko hvala. Hvala što Svojim najvernijim obožavaocima je davao autograme, delio poklone, ali je sve raznežio trenutak kada je zaigrao sa svojom majkom Dijanom Đoković. Među prisutnima smo još primetili i nekadašnjeg fudbalera i trenera Partizana Savu Miloševića, kao i kickboksera Nenada Pagonisa. Jedna oko malo zemlje, postanete broj jedan i najbolji igrač svih vremena, mislim, starec je samo na kapa dole. Novak se nije dugo zadržao na slavlju jer ga je čekala druga obaveza. A to je poseta Skupštini grada gde su se takođe potrudili da na simboličan način obeleže važan dan kako za našeg tenisera, tako i za celu Srbiju. Na fasadi Skupštine bile su projekcije snimaka najboljih Novakovih poteza u dosadašnjoj karijeri. I tamo su ga čekali obožavaoci. I Nole se konačno pojavio. Odgledao je snimke, a kasnije se fotografisao sa obožavaocima. Novak nije planirao sinoć da daje izjave, ali mi smo ekskluziv. Prezadovoljan, presreća. Mislim, hvala gradu Beogradu što su ovo priredili. Hvala narodu koji je došao i na svoj podršci. Ovo je svačiji uspeh, kogod je iz Srbije, ovo je njihov uspeh, nije samo moj. Nole danas odlazi iz Srbije. Da, putujem pa nastavljam dalje. Živjeli. Želimo mu srećan put i da nam se sledeći put u Srbiju vrati ovako nasmejan sa još jednim trofejem.